Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Kao što već vidite, Aurora je već pripremila jedno predivno pecivo. Ovog puta bit će slatko. Ostalo je još samo da posipamo prah šećerom. Ja sam sigurna da će ovaj recept da vam se sviđa, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 250 ml mlakog mleka. Sipat ću u vanglicu. Dodat ću kvasac. Ovdje ima 8 grama suvog, a može 35 do 40 grama svežeg. Ovdje ima 2 kašike šećera. I stavit ću brašno i čekamo kvasac par minuta. U nadošli kvasac dodat ću 50 ml ulja i 50 ml otopljenog putera, može margarin da se stavi. Dodat ću 2 jaja. Pripremila sam 500 grama brašna, pa ćemo postepeno pomalo da dodajemo i malo soli. To je sve namirnica što nam je potrebno za testo. Sad ću samo postepeno da dodajem brašno i da zamesim. Evo, više se testo ne lepi za ruke. Potrošila sam 550 grama i treba će nam posle malo za premešivanje. Stavit ću u vanglicu da samo jedno naraste. A onda ćemo da radimo dalje. Za fil nam je potrebno 250 grama mlevenog maka. Stavit ću u vanglicu. 100 grama šećera u prahu. Možete i više ukoliko volite da bude slađe. Jednu kesicu vaniljinog šećera, 9 grama. Možete koricu rendanog limuna da stavite sad, ukoliko volite. I sad obavezno vrelo mlijeko. Ovdje ima 250 ml, ali sipajte postepeno pomalo i mešajte da bi fil bio gust. Samo 100 ml mlijeka sam potrošila da dobijemo ovako gust fil, znači ne sme da bude redak jer će onda da nam curi iz testa. Evo, testo je nadošlo, baš je fino. Sad možemo da razvučemo. Testo ništa ne premešujemo, već odmah podelimo na 2 jednaka dela. Oblikujemo loptice i sklonimo sa strane i sad ćemo jednu da razvučemo, a kasnije i drugu. Kora treba da nam bude tanka, u pravougaonom obliku i što tanje. Evo, razvukla sam skroz tanko. Fil podelimo na 2 dela i ne bi trebalo da bude u debelom sloju, već samo da se razvuče preko cijele kore u tankom sloju. Krenemo da pravimo rolet do polovine sa ove strane i sa suprotne isto do polovine, da dobijemo male roletiće. Što više ovih namotaja, to je bolje. I sa druge strane isto dođemo do pola, da budu iste debljine. Znači gledamo samo da budu iste. I onda rasečemo na pola. Odsečemo samo ove krajeve i sečemo male štrudlice, dimenziju sami odaberite koju želite. Ali evo ovako otprilike. Da nisu ni velike, a nisu ni male.
Evo kako su one male i lepe. Što više testa ovako, što više namotaja da liči na pravu štrudlicu, to je lepše. Sad ih ređamo na pleh i pravimo malo razmak između njih. Evo, pun pleh ovih predivnih štrudlica. Sad ćemo da ih pustimo da narastu nekih 10 minuta, pokriću krpom, a onda ćemo da ih premažemo i da pečemo. Prošlo je 10 minuta, one su fino narasle, umutila sam jedno jaje, premažemo i pečemo ih na 180 stepeni, a ja ću da vam kažem na kraj koliko sam ja tačno pekla. Evo, štrudlice su gotove, pogledajte kako su samo lepe. Pekla sam ih tačno 25 minuta, samo malo da se prohlade, a onda ćemo da ih posipamo prah šećerom. Sad kad su se fino prohladile, skroz, možemo da posipamo prah šećerom. Tako su fine, mekane, kao duša, miriše cela kuća. Možete jednu vanilu da stavite u prah šećer, pa da dobijete aromu još jaču. Pun pleh ovih predivnih rolnica sa makom. Pogledajte kako su one lepe. Toliko je lepo testo. Ja vam predlažem da probate obavezno ovaj recept, da obradujete vašu porodicu. Jednostavne su za rad, brzo se pripremaju, a verujte mi, nema ko ih ne voli. Možete da ih stavite u kesu i da vam stoje nekoliko dana. Sad je toplo, pa ih stavite u frižider i imate poslasticu svakog dana. Taman su dovoljno slatke, nema potrebe, bar po mom ukusu, da se dodaje više šećera, jer stavljamo i prah šećer, tako da je ovo sasvim dovoljno. Pišite mi obavezno u komentarima, voljela bi da probate ovaj predivan recept, biće mi zadovoljstvo. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.